I vreme za naše prve goste danas. Među nama večeras Dijana Vukomanović, ona je članica pokreta Srbija Centar i Zoran Vuletić ispred Građanskog demokratskog foruma. Dobro večer i hvala puno što ste došli. Dobro večer, hvala na pozivu. I hvala vam što ste došli na praznik. Evo, danas je Dan državnosti i za početak bih voljela to da vas pitam. Evo, najpre vas, gospođo Vukomanović, u kakvoj atmosferi proslavljamo naš Dan državnosti? Pa ja bih se usudila reći da je prilično sumorna atmosfera. Baš zato što je predsednik Srbije Aleksandar Vučić svojim izjavama nedavnim dao ozbiljne nagoveštaje da je spreman da potpiše sporazum sa Prištinom, što znamo da u krajnjoj konsekvenci može dugoročno da znači odricanje od teritorija Kosova i Metohije. To nije izrečeno, ali prosto se osjeća u političkoj klimi Srbije. To se vidi i danas na obeležavanju Dana državnosti u Kragujevcu i koristim priliku da u ime pokreta Srbija, Centar Srce i našeg predsednika Ponoša čestitam građanima ovaj dan i ustavnosti i državnosti. Dakle, ipak je, zaključak je da je ovo prilično otužna i sumorna atmosfera u političkom smislu. Da, nastavit ćemo i to mi je zanimljivo ovo što ste rekli. Dakle, vi negde imate utisak da se ide tim putem. Vaš utisak je nešto drugačiji, ali najprije mi recite, apropo Dana državnosti. Pa ja se slažem sa Dijanom da je atmosfera sumorna, ali ne slažem se zbog razloga. Mislim da je sumorna baš zato što je predsednik Vučić u odnosu na svoju najavu pre 15-ak dana da će Srbija ipak potpisati i prihvatiti sporazum koje je ponudila Evropska unija i Zapad u celini. Zbog toga je još više sumorna, a sumorna je i zato što poslednjih 20 godina mi tumaramo i lutamo, nedefinisani potpuno. Proklamovan cilj je članstvo Srbije u Evropskoj uniji, ali nakon atentata na premijera Đinđića nijedna vlada, podvlačim, nijedna vlada nije bila iskreno proevropska i nije vodila proevropsku politiku. Tako da tumaramo, evo, 20 godina, sada će biti tačno 20 godina od tog tragičnog događaja, mislim, na atentat na premijera. I zbog toga je sumorna, zato što posle 20 i kusur godina, nakon dešavanja na Kosovu, pretpostavljam da ćemo kasnije o tome da popričamo, mi i dalje ne znamo šta hoćemo, ali znamo šta nećemo. Jel mislite da znamo šta nećemo? Pa mislim da znamo šta nećemo. Kad pogledate skupštinsku raspravu pre desetak dana, gde je od 250, 248 poslanika vrlo jasno reklo, jedni su onako... Jedna grupa ćutologa je imala definisano svoje crvene linije nekakve navodne. Ne može Kosovo jedine nacije, nema nezavisnosti Kosova. Dok je ova druga grupacija se busala u junačka prsa, pozivala se na pretke iz Prvog svetskog rata i prosto su ostavili takvu sliku da, nažalost, danas u parlamentu Srbije mi nemamo političku alternativu formatiranoj politici koju ima Aleksandar Vučić već deseta godina, koju je nasledio od Koštunice i Tadića i mi živimo kontinuitet politike nakon atentata na premijera Đinđića. O tome možemo i nešto kasnije. Znači, konsenzusom su doneli ti ljudi sve magistralne političke pravce koje mi danas živimo. Mislim na Tadića, Koštunicu, Šešelja, Nikolića, Dačića, Vučića, naravno, od 2006. od Ustava sa fikcijom u preambuli do svih kosovskih rezolucija, do predaje NIS-a i energetskog sektora ruskoj državnoj firmi. Da, ali evo da dođemo do ovog trenutka. Jel pamtite vi trenutak kada su stvari bile neodređene na način da se o ključnim državnim stvarima priča? Ne možemo da pričamo o tome, ali ćemo pričati o tome. Čak i ovo poslednje skupštinsko zasedanje je bilo ne možemo da pričamo, ali ćemo pričati. Sa javnosti takođe. Ne možemo da pričamo, ali ćemo pričati, a obavestit ćemo vas da sledi kazna ako ne prihvatimo to o čemu ne možemo da pričamo. Dakle, se sećate vi nekog momenta koji je bio takav, toliko negde nejasan, a toliko važan?
Pa, imam dovoljno godina da pamtim, u stvari, da kosovska kriza, odnosno pokušaj menadžmenta kosovske krize, traje od martovskih demonstracija 1981. godine. Dakle, već ulazimo u četvrtu, skoro i petu deceniju i to je zaista iscrpljujuće. I kogod da je pokušao, bilo da su to ranije jugoslovenske vlasti, bio da je to Milošević, posle njega Koštunica, Đinđić, Tadić, nešto malo Ivica Dačić ili sada Vučić, mislim da taj vrtlog kosovske krize jednostavno usisava srpske političare i njihovu odlučnost na jedan izvitoperini način. I mislim da je dugoročna strategija Vučića upravo ta, da bude neodređen, znači da ne kaže ni da, ni ne, on govori možda. Mi, naravno, zbog tajne diplomatije i zbog toga što on to drži pod svojom kontrolom, ne možemo da znamo šta eksplicite govori stranim posrednicima i Evropljanima, pogotovo ne Amerikancima, ali očigledno da je on doveden do svršenog čina i da je sad on lično u fazi u ime Srbije ili uzmi ili ostavi. Mm-hmm. I mislim da... A mislite da je doneo tu odluku? Mislim da jeste. I u kom pravcu? Ali je neće komunicirati javnosti. Znači... A koji je vaš utisak? Pa utisak je da je jednostavno ucenjen iz njemu samoznanih razloga, to javnost ne zna, i da jednostavno sad posle 10 godina svoje autokratije on je jednostavno u poziciji da nema odstupnicu i sve ovo što izgovara znači, u javnosti. Znači, ići će u pravcu prihvatanja priloga, njegov današnji predloga, govor, kao što je najavio. Ako pažljivo analiziramo njegov današnji govor u Kragujevcu, upravo govori o tome da je on ide mapom puta ka potpisivanju sporazuma, ali još uvek je znak pitanja da li će biti on taj potpisnik. Da, on kaže, nema igre, nema avanturizma danas, potreban nam je odgovoran i ozbiljan pristup. A zanimljivo, vi ste, Zorane, pre nekoliko dana rekli da Vučić priprema se za odbacivanje ovog predloga. Da, na osnovu da, čega ja to mislim kažete? Da kada pogledamo njegovu prvu konferenciju za štampu, pomenuo sam pre 15 dana, kada je najavio da će Srbija prihvatiti taj sporazum. I govorite o onoj konferenciji za štampu koju je održao posle sastanka sa Velikom Petorkom, jel? Tako je, prvo, to njegovo prvo obraćanje tada je dalo ozbiljan nagoveštaj da će Srbija to da prihvati. Pa to je i rečeno, jasno bi jeste nedvosmisleno, gotovo nedvosmisleno rečeno. Nakon toga imamo skupštinsku raspravu i ako ko malo prati detaljnije političku scenu i prati detaljnije režimske medije, pre svega Happy i Pink, videće i primetiće sigurno tu vrstu tranzicije u odnosu na taj moment i tog obraćanja nakon tog sastanka do dana današnjeg. Kako vi vidite tu tranziciju? Rasprava, skupš, šta se dešava? Skupštinska rasprava je pokazala, malo čas sam rekao, da apsolutno ne postoji spremnost u parlamentu politička za tako nešto na opozicionoj strani. Opoziciona strana je jako važna u ovom procesu. Nije to tako jednostavno svaliti to sve samo na većinu. Ne živi ovde samo većina, ovde živimo mi svi. I kada govorimo o tome, ne možemo da stavimo u prvi plan političku borbu sa SNS-om i Vučićem, a baš nas briga šta će iza toga da ostane. Ako neko zamišlja da je moguće rešiti kosovski problem na drugačiji način od ovog kako je sada Vučić suočen sa predlozima i inicijativama iz Evrope i sveta, grdno se vara. Ja sam siguran da moja sagovornica to jako dobro zna. Nije ona od juče u politici. Sa ovim su se suočavali svi. I malo čas ja moram da postavim pitanje. Da li vi mislite ili bilo ko ovde od nas da je Milošević i Šešelj 99. pobedio? Da li je Srbija izašla kao pobednik iz tog rata, sačuvala Kosovo? Na šta se mi to pozivamo? Da je retoričko pitanje danas. Pa naravno da je retoričko. Zato i kažem, ja ne mogu da shvatim da svi opozicioni političari danas kada hoće da sakriju svoj politički stav, a svi jako dobro znaju, svi smo ovde živeli, ovde živimo 20 i kusur godina, onaj ko se bavi politikom, a danas kaže, ja ne mogu da komentarišem predlog jer ga nisam video, taj ne treba da se bavi politikom. Šta vam nedostaje u stavu opozicionara? Nedostaje mi politička artikulacija našeg cilja. Naš cilj je članstvo u Evropskoj uniji. Ako hoćemo da artikulišemo u politiku neku koja bi dovela do tog cilja, onda svi moramo da znamo šta se desilo 99. Zašto smo bombardovani, šta je Srbija radila 10 godina pre 99. godine. To bi jako dobro, recimo, morao da zna general Ponoš. Ponoš je kao mladi vojnik 90-ih prošao seriju ratova. Zašto smo ratovali?
kakav je epilog tih ratova, koja je bila namera, koja politika nas je odvela u rat, da li je politika Miloševića i Šešelja imala za cilj stvaranje velike Srbije i za okruživanje velikog državnog projekta ili nije. Ja kažem da jeste. Zbog toga smo ratovali. Slomila je ta politika zube u tim ratovima, izašli smo poraženi. 1999. godine, nakon odbijanja plana Z4 u Hrvatskoj 1995. godine, umesto da se rat završi potpisom plana Z4, mi smo ga završili olujom zato što su Srbi to odbili. Izvinite, tome, vi sad da se bavite tumačenjem istorije. Ne, da je, moram vas prekinuti. Znači, to je jednostrano tumačenje. Ne, moram da, pa vi me demantujte kad završim. Ovde smo došli kao političari, ne samo kao istoričar. Vi, nema veze, ja nisam istoričar, ja sam političar. Ali dobro, da bih doneo politički stav, moram da definišem svoju poziciju na osnovu čega ja nešto govorim. Prema tome, Z4 plan je bio koren i osnova budućeg dokuma. Ali zašto sad Z4, a reći o Kosovu? Stavili ste ovde gospodina Ponoša kao što kažete, mladog vojnika u centar ovih političkih dešavanja. Ne, stavio sam ga u centar kao... Znači, Ponoš nije tih godina bio političar. Zna se ko je bio političar. Političar je bio Vučić. Političar je bio Dačić. Političari su bili opozicionari koji su kasnije, posle bombardovanja, došli i posle pada Miloševićevog režima na vlast. Znači, ovde možemo da pričamo. Ovu krizu ne rešavaju vojnici. I odlično je što je to tako. Mislim, to je najmanje što je dobro u ovoj situaciji. Ali možemo govoriti o sposobnosti i nesposobnosti političara. Dijana, znači, ja ne mogu... Oprostite, dozvolite samo koji minut. Znam, prekinuli ste me, ali dobro. Da, ali jednostavno ja vam objašnjam. Znači, ovu krizu ne rešavaju vojnici. Ponoš, general Ponoš, više nije u uniformi. Drugo je što sad njega percipiraju kao generala Ponoša. Znači, Srbija nema... političare koji su u stanju da seku kosovski čvor na način na koji to seče Vučić. Ja bih precizirala, ne samo da opozicija se uspešno distancira. Da li to znači da Vučić sada izdaje Kosovo? Opozicija, ne. Jel on izdaje Kosovo? Nemoj mutim kategorijama. To znači da smo odbranili Kosovo 99. To niko nije rekao. Kategorija izdaje. Jel Srbija prisutna na Kosovo? Ovde se govori o zelenom pregovaračkom stolu. Kakav zeleni stol? Govori se o tome, dobro, malo boje. Govori se o tome da jedan čovek pregovara u ime Srbije, da je on pregazio ustavna rešenja. Šta je Koštunica radio? Pre toga smo imali smo pre toga, preciziraću, imaću pregovore, imali smo Dačića koji je parafirao, potpisao prvi... Je li to izdaja bila briselski sporazum? Prvi briselski, ne, to je bilo začeće zajednice srpskih opština. Da li su Šešelj i Milošević pobedili 99? Ne, vi mene sad vraćate non stop unazad, to je uzaludno. Pa nije uzaludno, dozvolite da vam nešto kažem. Pa moramo da znamo to. Što su govorili međunarodni posrednici Miloševiću. To je, nemojte dovoditi na pregovore profesore međunarodnog javnog prava. To je, čini mi se, pričala Smilja Avramov. Nje sad više nema. Ali međunarodno javno pravo je u sadašnjoj Evropi prilično pregaženo agresijom Rusije na Ukrajinu. Mi vidimo šta se dešava, koliko je to turbulentno. Jednostavno, okolnosti su ovakve kakve jesu. Znači, mnogo su veća pitanja nego što je samo razrešavanje kosovskog pitanja i odnosa na relaciji Beograd i Priština. Budimo precizni. Znači, niko u politici danas nije nevin. Ni ovi koji su danas na vlasti, ni oni koji su u opoziciji, samim tim što su ranije bili. Dobro, ja bih voljela da se vratimo na današnji datum, zbog toga što mislim da možemo inspiraciju da nađemo, a i dosta zanimljivih poruka u čestitkama koje su stigle juče i jedna zanimljiva je stigla i danas. Dakle, pretpostavljam da ste videli čestitku Vladimira Putina, sigurno sam da ste videli čestitku Joea Bidena. Današnja koja je stigla iz Amerike je od američkog državnog sekretara Antonija Blinkena. I neću celu da je čitam, pročitaću samo jednu rečenicu. Uveren sam da će normalizacija odnosa Srbije i Kosova doneti bezbednost i prosperitet Srbiji i svim građanima Zapadnog Balkana. Srpski i kosovski lideri će praviti teške kompromise da bi postigli te ciljeve, ali će nagrade za srpski narod biti ogromne. Dakle, u kontekstu svega što smo čuli, u kontekstu onoga kako se obraća i ruski ambasador u prethodnih nekoliko dana, da vama možda postavim isto pitanje, kao i gospođi Vukumanović. Kako mi dočekujemo ovaj dan državnosti? Kao suverena država? Jel mi dozvoljavate u par rečenica, samo da se vratim. Ja uopšte nisam imao nameru generala Ponoša da definišem kao vojnika.
već kao političara koji je iza Vučića dobio najveći broj glasova na predsjedničkim izborima. Iz tog ugla ga posmatram šta je on u predizbornoj kampanji radio, kako je nudio Srbiji alternativu i u čemu se razlikuje ta njegova politika, evo recimo u odnosu na najveći problem prema Kosovu. Zajedno imaju crvene linije. Iste su im linije podvučene. Ne može Ujedinjene nacije, nema nezavisnosti. Iz toga se lako zaključuje ono što ne voli moja sagovornica da čuje, da su oni stava da smo mi pobedili 99. da je Kosovo u Srbiji. Znači, to čak ni u logici nije opravdano na taj način. Dobro, ali mogu ja da vas zamolim da nastavimo na današnjim trenutima? Hoću da kažem da je jako važno, pustite vi, ja imam svoju logiku. Znači, jako je važno da znaju pre svega Srbi. Gospodine, vaša organizacija nema politički kapacitet da na taj način razgovarate o politici. Pre svega je važno da građani Srbije znaju genezu zbog čega smo mi ovdje. Pričajte o vašem apelu. Da, ali zaista, ja sam sigurna da naš narod jako dobro zna genezu od 90. godina. Ja vam preporučujem da potpišete apel. Preporučujem da potpišete apel. Potpisali su grupa intelektualaca, ne političara, je li tako? I po vama izdajnika, očigledno. A znate, ne, ni u kom slučaju. Nemojte mi stavljati reči u usta koje nisam rekla. Znači, bit ću precizna. Evo, reći vam šta je velika mana vašeg apela. Šta? Što niste razgovarali sa albanskim, kosovskim albanskim intelektualcima i što na tom papiru nemate potpis i kosovskih albanskih političara. Ako iko može da razgovara sa kosovskim zvaničnicima, intelektualcima i građanima, to je ova grupa ljudi koja je organizovala apel. Onda, kad ste toliko uticani. Pa što na tom papiru nema? Ja ni ne kažem da sam uticajan, ali ovaj stav koji ja predstavljam je jedina ispravna politika i ne kraju će mi dotle doći. Što vi govorite o 90-ima, što govorite o apelu, što govorite o stvarima koje neće rešavati našu sudbinu u narednom periodu. Vraćamo se na ovo. Dakle, jel mogu da vas zamolim da se zadržimo u današnjem trenutku, u ovom specifičnom trenutku vremena, u okolnostima o kojima govorimo? Znači, pomenuli ste čestitke. Šta nam kažu te čestitke? Pa šta nam kažu? To sam spitala. Evo, recimo, predsednik Amerike nam savjetuje budite jednom pametni na vreme, nemojte naknadnu pamet da imate, prihvatite plan. Niste prihvatili plan u Rambujeu, pa ste kasnije odbili Ahtisarijev plan, pa ste prihvatili nakon toga briselski sporazum. Na to Marija Zaharova kaže čestitka Joea Bidena Vučiću povodom Dana državnosti je bezobrazluk i pokušaj neskrivenog pritiska. A šta će drugo da kaže Marija Zaharova nego to? A šta nam savjetuje Bocan Harčenko, ruski ambasador? On nam ovih dana u 2-3 intervjua naređuje ne smete da prihvatite taj plan. Šta više, ide korak dalje. Rešavanje kosovskog problema ćemo ostaviti za vreme nakon rata u Ukrajini. A Blinken obećava napredak. I sad to sve znamo. Ali gde smo onda? I jesmo li suvereni? Znate gde smo? Nismo nigde. Na vetrometini, kao što je rekla i Dijana na početku emisije. Nismo nigde. Znači, koja na strana bude više pritisla, mi ćemo se tome prikloniti. Zašto Srbija nema artikulisanu svoju politiku u skladu sa proklamovanim političkim ciljama, to je članstvo u Evropskoj uniji. Ako dođe unazad 3 meseca, 4, nekoliko deklaracija iz Evropskog parlamenta, kancelar Scholz, dolazi petorka koju ste pomenuli i svi eksplicitno kažu svim političarima u Srbiji nema članstvo u Evropskoj uniji dok to ne budete rešili sa Kosovom. Nema. I onda vi dobijate takozvanu proevropsku politiku i nekakve stranke što u parlamentu, što van parlamenta, koje pričaju o Evropi i postavljaju crvene linije. Kad će da shvate da od toga nema ništa? Gospodin Vuletić ima pravo da bude razočaran. Razočarani smo svi. Razočarani smo i oni koji su srcem u ovom nesrećnom ratu za Rusiju i oni koji su srcem za Evropu, sve ove decenije. Zašto ste vi? Za koga ste vi? Oprostite, dozvolite sad da se pozicioniramo. Ja sam za Ukrajinu, uopšte nema problema sa pozicioniranjem. Srbija srce je bio vrlo jasan i u predsjedničkoj kampanji i sad, nakon izbora i nakon osnivanja Srbija centra srce. Znači, on je rekao da treba da učestvujemo u pregovorima, ali ne na ovaj način na koji to čini Vučić. Znači, ja bih to uporedila njegov način pregovora. To je kao kad vozite avion i imate jednu crnu kutiju o kojoj niko ništa ne zna šta će u njoj biti zabeleženo. Dakle, Vučić bi sad, apropo onog njegovog jednog predizbornog spota, trebao da bude pilot sa više ili manje veština, a kontrolori leta bi trebali da budu sad međunarodni posrednici. Bojim se da će proći možda i decenije da budemo znali konačno o čemu su oni to razgovarali, šta je rečeno s jedne, druge, treće strane, ako uzmemo i kosovske Albance.
ali to nije način na koji bilo kakav sporazum koji bude potpisan može biti održiv. Znači, više u ovom sad trenutku nije pitanje da li će Vučić da potpiše ili ne. Ja bih rekla da hoće. Ili on ili će to da delegira nekom drugom. Da li će to biti Ana Brnabić ili ne znam. Ne, to nisam rekla. Rekla sam da u politici ne dobijete ono što mislite da zaslužujete. Dobijete onako kako ste pregovarali. Način na koga pregovara Vučić. Šta ćemo dobiti? Jel treba ili ne treba se potpiše, odgovorite? Situacija je sledeća. Unazad nekoliko godina mi o tim papirima, non-paperima takozvanim, pa sad i ovom posljednjem, doznajemo posredno. Ili iz albanskih, kosovsko-albanskih izvora ili iz nekih evropskih izvora. Znači, niko od relevantnih političara u Srbiji ne može sa 100% sigurnošću da kaže to i to piše. Pojavljuje se u opticaju 10 tačaka. Već se sad priča i o aneksima. Vučić očigledno svojim postupcima ima neku mapu puta. Evo, najnovije sad kosovski, albanski izvori već plasiraju da će maltene neposredno nakon usvajanja statuta zajednice srpskih opština da će biti, posle potpisivanja, stupiće na snagu taj statut, da će onda nakon 150 dana biti organizovana konferencija, jer mi znamo da svaki, nazovimo ga sad neki mirovni sporazum, podrazumeva i neke izdašne novčane donacije, da verovatno je Zapad spreman da na taj način podrži i Prištinu i Beograd, odnosno i Srbiju. Mi sad vidimo koji dan ranije je potpisan ta energetski, data je energetska donacija Srbije od 165 miliona evra. Kako da vam kažem, pritom je Srbija užasno zadužena. Šta je to, prva tranša? Pa ne, to su jednostavno, kako da kažem, krizna pomoć da bi se prebrodile neke veliki problemi koje imamo u energetskom sektoru. Rusija ima jedan, vi to jako dobro znate, oni su stalni članovi Saveta bezbednosti. Rusija, pored Kine, ima tu moć da kaže ne. Da nam čuva Kosovo, je li tako? Ne, da kaže ne. Ja ovako kako čitamo mi u Pokretu srce, kako čitamo izjave ruske strane, bilo da je to ambasador ili Putin, predsjednik Putin koji je poslao također čestitku i da je naglasak na teritorijalnom integritetu, onako kako mi čitamo rusku stranu jeste dobro u redu ako Beograd ili Vučić ili bilo ko potpiše u ime Srbije, mora da se zna da je to uradila Srbija. I mi možemo da podržimo, ali kad geopolitičke okolnosti budu odgovarale Rusiji. Ali nikako da mi odgovorite, znači, da li je država Srbija prisutna na Kosovu? I od kada? Kako, jel možete da odgovorite jesmo li pobedili, jel Kosovo naše ili nije? Pa to uopšte nije kategorija. Pa nego šta je? Ne, uopšte to niko nije govorio o tome da je Srbija pobedila. Pa čak u medicini postoji termin i sintagma fantomska bol. Znate šta je fantomska bol? Srbija pobedila, su Srbi pobedili u Daytonu. Znate šta je fantomska bol? U medicini kada neko ostane bez ruke ili noge, njega boli i trne ta ruka narednih 5 godina. Dobro, možemo govoriti o Kosovu kao osnivačkom mitu. Znači, taj gubitnički osjećaj koji vekovima traje... Zašto vi spašavate Šešelja i Miloševića koji su izgubili taj rat u Kosovu? Pa ja da sam želela, ja ne bi napuštala socijalističku partiju, molim vas. Ako vaš Šešelj napada, vi mu odgovorite. Nemojte meni da to amputirate. Je li Dačić pobedio 99. godine? Molim vas, Dačić je potpisao ono što se računa. Ono što se računa, to je što bi Dačić rekao već pluskvam perfekt. Politički pluskvam perfekt. Pa kako da ne, čekat ćemo njegovu novu politiku 90. Ne, Dačić, pustite Dačića. Dačić je parafirao prvi sporazum u Briselu 2013. godine. Svako ko se bavi politikom... Evo, šta mislite o tome? Šta mislite? Jel prihvatate taj... A mislim da je to dobro, da. To je Socijalistička partija Srbije tad podržala. I mi sad isto podržavamo. I to je dobro zato što ste vi tad bili u SPS. Zato što je ta začeta zajednica srpskih opština. Ne, ne, a čekajte, to je sada dobro zato što ste vi bili u SPS. Ne, nijukom slučaju, to i dan danas podržavamo da zaživi zajednica srpskih opština. Nemojte, molim. Pa znate šta piše u... Ne znam kako da vas nazovem, kolega ili kako? Kako hoćete, pa meni je nebitno. Mislim, molim vas, nemojte. Znate, u jednoj tački, evo, za javnost... Samo moramo da završavamo, zaista već. Evo, posljednja jedna tačka briselskog sporazuma kaže
Srbija i Kosovo jedna drugu neće ometati na putu ka Evropskoj uniji. Niste u pravu. Ne koristi se reč Kosovo. Koliko ja znam, ne može da bude članica Evropske unije neka teritorija, a da nije nezavisna država. Vi se bavite tumačenjem. Znači, ovaj sadašnji sporazum je updateovani briselski sporazum i ovde se svi prave ludi. Nemate uvid u sporazum. Opozicioni političari, ovi na vlasti. Vi ste kao proročnica. Niko nešto nije video, ne zna šta se desilo. A zašto se bave politikom? Zašto oni nemaju rešenje za to? Pa ja se bavim, ali na sasvim drugačiji način u odnosu na vas, Vučića, Dačića, Ponoša, Tadića, Koštunice. Nemojte, molim vas, ni u kom slučaju ne dozvoljavam da istrpate u isti koš. Sasvim drugačije. To društvo je donelo sve najgore političke odluke zbog čega smo mi ovdje. Ne možete u isti koš. Ne, ni u kom slučaju. Svi ste u istom političkom košu. Samo ste vi pravoverni, da. Ja ne kažem da sam ja lično pravoveran, ali u odnosu na vas sam izuzetno pravoveran. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti. Mislim da je na gledaocima da zaključe o pravovernosti. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti večeras. Barem oko toga.